njena glavna poštapalica je toliko ga volim. I sad ide priča i kaže, evo, dolazi kod mene sa velikom dokumentacijom i naravno sa molbom da im uradim ultrazvuk stomaka, toliko ga voli, mi smo bili na svim pregledima, ja kažem, pa kako je počelo? Sad to uvek objašnjava taj tip žene koja sve zna, pametnica jedna. Znate, prvo mu je lupalo srce, pa smo išli kod kardiologa, pa mu je uradio EKG, onda je doktor rekao, nema ništa na EKG-u, ali ne bi bilo loše da mu se uradi ultrazvuk srca, a ja, znate, toliko ga volim, ne bih pustila da mu se to ne uradi, pa ajde na ultrazvuk srca, pa onda nisu mu tamo ništa našli, ali kaže onaj doktor kardiolog, ne bi bilo loše da mu se uradi taj test na Coxsackie virus, a znate, ja toliko ga volim, pa ja ne bih pustila da mu se to ne uradi, pa ga odvede u laboratoriju. Sad čovjek ima modru ruku, vidite šta mu uradi ona glupača tamo, već ljuta, ali kažem, a Coxsackie? Nema Coxsackie. Ali znate, kaže tamo jedna gospođa što prolazi negde, neka usput, možda je njemu to od stomaka. A ja opet toliko ga volim, pa ja ne bih njega pustila, mu se ne pregleda stomak. Pa znate, išli smo kod tog gastroenterologa, ja sad već onako zapanjena i kažem, pa je li guto i sondu? Jeste, znate, on je gastroenterolog, za čas njemu diši, gutaj, gotovo. I ja kažem, pa nema ništa, kaže, ni u želucu, ali kaže, pošto je bio nemiran, znate, ovaj moj, malo koprcao se čovjek tamo, neprijatno mu bilo. Nismo mu radili test na helikobakter, pa dajte i to, pa i vidite i ova druga glupača šta mu uradi, opet mu modra i druga ruka. Ja kažem, pa zašto ste za Boga to radili? Čekajte, tu još nije kraj. Onda je gastroenterolog rekao, možda je njemu jetra problem, jer on pije rakiju, a ja, znate, toliko ga volim, stalno mu kupim po pola kilo rakije. Ja nikad neću toliko voliti, definitivno. I tako ona njega vodala. Pa šta bi za rakiju? Uradili su mu i biopsiju jetre i sad ja već onako šokiram. Ja vidim da se tu, izvinite, sad isti bili lekari. Taj čovek ničim izazvan, oni su se prosto izveštili na njemu. Kontrolisao se. Ne znamo šta da su baš bili sadisti. On je uvek imao neku uputnu dijagnozu. Ajde ti da odbije ženu koja je toliko volio. I na kraju, ja kažem, znate šta, pošto je sad ipak sa njim ultrazvučni pregled pokazao sve u redu, masna mu jetra, odvedite vi njega u banju kad ga toliko volite, pa mu učinite da se on malo opusti u životu. Tako je, bravo. Trebali ste da kažete, pošaljite ga u banju. Ne da ide s njim. Ivana je našla nešto. Molim vas, druga kategorija problema, majke i sinovi. Dajte mi, molim vas, jedna kola sa krevetom, ležeća, interventnu brigadu. Da, za ovog mog klipana. Mislim, sina, ali on je veliki, treba velika kola. Gde idemo? U institut za majku i sina. Rekli ste... Joj, strašno. Rekli ste da su majke i sinovi posebna priča. Posebna priča. Odrasli sinovi. Mogu samo nešto da pitam. Hipohondrija je nešto vezano što čovjek osjeća prema sebi i to. A kako se, recimo, ta žena koja je brižna prema nekom drugom ili... Kako se to zove? Ima to, kad je neko hipohondar prema nekoj drugoj osobi? Ili ima neki naziv za to? To se zove mama je. To se zove bračni i partnerski odnosi u kojoj jedan uvek trpi. Pa sad, da li je taj na svoju štetu ili na drugu? Dođu na kraju i takve osobe koje žele da nekog spreju. Dođu i one na pregled. Ima mnogo takvih primjera. Hoću Ivani da kažem ovo. Kad traže našu službu za decu, onda kaže ovako, dajte mi pedijatra za odrasle. Onda mi joj pitamo, a zašto za odrasle? Pa znate, moj sin je veliki. Tako da imamo pedijatra za malu decu i pedijatra za odrasle. Da. A meni je interesantno, kaže, muž mi je hladan kao kreč i ne pomera se. Ako nije umro, da li da ga grejem ili da i vi ipak dođete, možda možete da ga izmasirate. Hoću da vam kažem jednu anegdotu koja je također vezana za majku i sina. Mama je stalno dovodila tog svog sina na pregled, jer njemu stalno lupa srce i on stalno sluškuje svoje srce i tako lupa mu danju, lupa noću, pa uradili smo EKG, pa ultrazvuk srce i tako. I na kraju ja kažem, molim vas, izađite napolje mami, pa dajte, on ima 36 godina, pa potpuno može sam da priča sa mnom. I mama onako nevoljno izađe napolje i onda kažem, pa dobro, kakav je vaš problem? A on kaže, jel ćete me ozbiljno slušati? Kažem, da, naravno. Jel ćete mi verovati? Da, naravno. Ja sam tamo poslala da ne verujem pacijentu. On kaže, vidite ovako, meni srce lupa po ceo dan. Ja kažem, kako lupa? Ovako, tup, tup, pa pauza, pa tup, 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 pa ništa, pauza. Pa znate, onako počne bum, bum, pa kuc, kuc. I sad ja već tu izrogačila oči na njega. On kaže, znate šta, meni je lako kad je to tup, tup, makar i ceo dan, ali kad ide bum, bum, pa kuc, kuc, posle lako može biti kvrc.
Milane, vodiš vrlo računa o svom zdravlju, puno vežbaš i sve to, zdrav život. Jesi imao neke epizode kad si se uplašio onako, potpuno neosnovano si nešto krenuo tako da izmišljaš? Ne, nisam. Ja zaista nisam... Ja sam slušao, kad sam slušao vaš uvod, moram da kažem, postoje kod nas u krajnosti. Ili, znači, ljudi koji su hipohondri i koji to... To na mene pokazuješ. Kakve veze ja sam ti. Ne, nego ruka mi se potpuno taj živac... Hipohondri su s one strane. S one strane su ovi... Ne, ne, nego, zato što ste vi, Majo, pričali o tome na početku, pa zato pokazujem, znači, ili su ljudi hipohondri ili druga krajnost, znači, uopšte ne vode računa o zdravlju, ne idu kod doktora, nema uopšte one sredine gde neko... To nema te kulture kod nas navike da ideš s vremena vremena. Znači, kažeš da si ti ova druga krajnost? Ne, ja sam na svu sreću, ali ja sam imao tu sreću da sam, kao možda znate, možda ne znate, završio sam svojevremeno pilotsku akademiju i u dobrom periodu svog života, jedno 7-8 godina dok sam se bavio letenjem, ja sam redovno morao da idem na preglede. Ja sam stekao tu naviku i uvek sam, to su vrlo detaljni pregledi, i uvek sam znao da sam zdrav, totalno ne bi na kraju kraja mogao da budem pilot. I ja sam stekao tu naviku da na svakih par meseci moram da znam kako mi je stanje organizma. Ja sam navikao prosto, tako išao sam. I onda ja i dan danas odem s vremena vreme, ne zato što sam nešto brinuo, nego imam tu naviku da odem da vidim šta mi je sve. Meni je to sasvim dovoljno, recimo, na nekoliko meseci ti kažu sve je u redu i ideš dalje. Pa jeste, pa da. To je nepotrebno. Dok čovek zaista nema simptome, to je velika glupost ići na... Pa ne, koje simptome? Stanite, mogu da završim. Ja sam trajno zdrava osoba. Nju uopšte ne uzimate u obzir da postoje ljudi koji su potpuno zdravi, koji ne idu lekaru jer imaju kontrolu nad svojim životom. Medicina vam oprosti grehe. Ranije, kad nije bilo lekova, dođeš u lekaru i kažeš imam pritisak visoko. On kaže ako nastaviš da pušiš i da ždereš, tako umrećeš. Sad kaže slobodno žderi, slobodno puši, mi imamo lek za to. Lekovi za visoki pritisak koji se daju... Apsolutno, pre nego što se pokuša da se smiri stanje na drugi način. Pa ja nemam to tako učinu. To je farmacija i medicina, to je jedna druga tema o kojoj možemo pričati, vrlo ozbiljno. Ako nemate ništa protiv da se ne složim baš kroz s vama, jer živimo u takvim vremenima i gde ne možete da utičete na stvari oko sebe. A možeš da utičeš na hranu i na svoje ponašanje. Pa ne možeš ni na hranu, evo šta se sve dešava, šta pijemo. Pa šta sam ja pričala prošle godine da ne treba mleko piti i posle me se smejali. A sad ove godine juj bilo leko. Ne tebe, ne, nego kad sam počela u živoj hrani da pričam da ne treba jesti leko, da je opasno. Ali Majo, ja vam upravo to pričam. Ne znamo šta jedemo, šta pijemo, šta udišemo, šta oblačimo, šta nosimo. I onda, bez obzira koliko vi želite da živite zdravo, oko vas su i pušači i ljudi koji... To je tačno. I onda s vremena vreme je lepo otići videti da li je to ti spoljni uticaj i faktori na koje ne možete da utičete, da li su učinili nešto vašem organizmu. I evo, ja sad koristim priliku da kažem, eto, tu vest, otišao sam zadnji put kod doktora. Sve je u redu, šta ti je, šta si se... Znaš da je red. Ali, izvolite.